prijatelj emisije. Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život. Krokodili dolaze je verovatno jedna od mojih najdražih pesama, naročito što sam je stvarno napisao veoma mlad, to jest ja mislim da sam tad još uvijek imao 18 godina kad sam napisao Krokodili dolaze. To je bilo 80. godina, tu je ono već, ne, da li je Tito već umro ili nije, ali tu je već se čekalo kao Titova smrt i bila je neka vrsta napetosti kao da će doći do sovjetske invazije u stvari. Mislim, to je bila neka vrsta ozbiljnog straha u tom trenutku. Tako da je, to je možda u stvari neki početni kao impuls bio koji je kao taj neki strah od nekog totalitarizma, od nekih uopšte opresivnih ideja. Posle gimnazije sam bio jako pod uticajem Franca Kafke i to se na neki način prelilo. I uopšte nadrealizma i dadaizma, mislim, to su bili neki pravci koji su mene u umetnosti zanimali u srednjoj školi i onda se desio punk i novi talas i onda je za mene bilo to je moj dadaizam, to je moj nadrealizam. Krokodili dolaze su jedna od tri pesme koje je Orgazam imao na paket aranžmanu. Ona se također nalazi i na prvom albumu Orgazma, ali to je druga verzija. Ja lično volim više tu sa paket aranžmana, mislim da je ona nekako bolje uhvaćena u tom nekom klaustrofobičnom feelingu koji treba da ima sa sve onom produkcijom koja je bila u tom studiju, prvom prijatnom studiju u Beogradu, Druga Maca. Ono što je bilo bitno za tu pesmu, što je donekle izdvajalo od ovih drugih pesama, je što je ta pesma uvek bila kao neki na našim koncertima gde sam ja imao neku vrstu neke scenske slobode. To je zapravo već krenulo od spota koji su radili Boris i Tucko u tom rock'n'rolleru, u onoj beloj sobi gde sam ja u stvari imao prostor da ne budem vezan gitarom. To je bilo vrlo slično i na Bini, znači bilo je sve sa performansom nekim, ono, vizuelnim. To mi je odmah davalo tu neku scensku slobodu da mogu da se krećem po Bini i da radim neke druge stvari koje inače ne mogu kad sam ono zakovan za sidro koje je električna gitara i ovaj mikrofon. Šta ja znam, ono, mnogi ljudi su imali različita tumačenja tog teksta. Ja imam svoje tumačenje tog teksta, ali to je samo jedno od tumačenja. Sva druga tumačenja su takođe dobrodošla. Prijatelj emisije. Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život.